Najneobičnije toalete na svetu sam videla u Amsterdamu. Ima ih različite vrste, ima ih na ulici, svuda. Međutim, ovo je jedan najneobičniji koji sam videla. I u ovom videu sam skroz pričala, međutim, pošto se čula muzika, vrlo poznati song u ovom videu, ja sada ovo rekordujem, da vam ispričam o čemu se radi. Ovo je jedan, znači, toalet u Amsterdamu, gde su vrata providna. I ceo, znači, taj WC je sa providnim vratima, vidi se unutra WC šolja i skroz. Evo, ja sve vam to pokazujem u ovom videu. Međutim, ono što je interesantno, kada se vrata zatvore, staklo se zamrači. Mislim, koji je to sistem? I ovo je najneobičniji WC koji sam u životu videla. Znači, vrata se zatvore i staklo se zamrači kada ste unutra i kada su vrata zatvorena, a čim otvorite vrata, odmah staklo postane providno. Evo, pogledajte u ovom videu, stvarno je interesantno, vrlo želim da to podelim sa vama, tako da je ovo jedan najneobičniji providan WC u Amsterdamu. I evo, kao što možete da vidite, ja sam u WC unutra, ovo je WC šolja, evo, ima ogledalo je ovde, vrata su ispred, vidite, i sada je to sve zamračeno, pošto su vrata zatvorena. Onog trenutka kada vrata otključem, istog momenta, znači bez čekanja, vrata postanu providna. Mislim, neverovatno, neverovatno, zaista ne znam da li ste imali priliku to da vidite, ali ovo je nešto fantastično.